Ljudi svi, jeste, dobrodošli na PhoneGames.Srbije. Danas igramo sa moje... Pogledaj. Čekaj, šta? Ti ovo lično zube? To malo liči, ne znam šta ovo radi, to fairy. Nemam pojma što to znači. Ali pokušamo za ovo 1 minut da uspijemo nešto. Moji zubi su beli, zemam se bre. Ovako, ne ovo, pa ćemo zatim uzmemo ovaj redstone blok. Evo ovako. Ne znam što zapravo znači tu fairy, ali nema veze. Evo ba. Ja sam izgradio zube. Ja žurim ako mogu. Pošto sam ljudi popravili nešto na kameri, ne znam što mi laguje ovako. Ali sad izgleda nešto manje. Samo se molim da mi bude što manje. Čekaj. Evo ga. Nisam imao takvu fosku. Ne znam, izgleda lepše tvoje. Siguran sam. Evo, samo trenutak. Molim. Zelene. Baš kao... Plave. Baš kao... Plave. Lično zube, lično, ne. Blue! Ne znam. Plava. Evo ga, uspio sam ljudi. Idi Niko. Ma koja si zvala? Pa je zelena. Majka je zvezda. Sačekaj. Idi. Sačekaj. Ti sjećaš ti? Eto gore. The hell? Šta piše ovo? Turke gucu. Ovo je very bad. Neki Turak. Što su zub, ja? Ovo su tvoji. Svi daju super pup. Stavit ću ti jelo. Moj mam. Glasaj na mene, znaš. Oral B. Dobro, ajde. Na mom glasaj. Evo, mala. Kako bi te omlatila ozbiljno, 16 puta da te zovem. Koja je tvoja? Koja plava? Evo, sad ćemo da, super. Plava od kompjutera toga, ne treš. Jel ti rekao plava? A i ova je plava, je tvoja. Uvijek. To je moja zelena. Koja je bila moja? Dao sam ti, najbolje. Koja? Jelo. Da. Jesi smiješno, što se ismije. Ja sam tebi dao, ajde. Ovaj nema zlube, ovaj kada ništa nije postavio. S licom vremena uradio nešto malo. Šta si uradio, ova ti vera? Izgleda se mapa nije učitala. Tebi? Ovdje nema ništa, jel da? Nema ništa. Mapa se teško čitava. Vidim tebe. Ti letiš u Atlaskom svepernu. Izgleda da nema ništa, ali stvarno nema ništa. Ko je pobedio? Sad čekajte. Ja sam... 7-16. Ja sam mislio da sam bio 4. sam ja bio. Ovaj je pobedio, sad čekajte. Ne mogu se ovo sudi... Tuf. Pa je bio ovaj. Jeste, ajmo da idemo opet. Ajde Niko. Ajde. Ja imao 7 pojena. Trči brzo. Ovdje. Iznad. 3. 4, sad. Evo me, dođi. Vidim te. Ja izgleda da nešto uspio. Samo se vidim, molim da mi bude što manje laga. Ok, odigrat ćemo još jednu partiju i to je to. Pa da. Izgleda snimam baš dugo. 4 minuta do sad. Baš dugo. Ne znam, majka, koja je tvoja četkica, čovječe. Ajde, mahni kameri, je. Idi u kome god. To me ispred tebe. Pa ne, tako. Ajde, radimo s glavom. Panda. Panda?
Ajmo, znaš što je dobro, da uradiš, znaš onu reklamu gdje je panda glavna, znaš ono? Ne. Ne znaš, kada ovako panda kao, kako se zove beše, kada ne voliš, znaš, pandin ovaj jogurt, tako nešto, ona dođe ovako, znaš, kod bilo koga, kome daju i namjerno ti sve polomi u deštima. I šta onda? Joj, lak, izvinjam se ljudi. Polomi sve tu i to je to. Sve je puno. Pa ne znam, tako nešto ide, da. Pa to je odlično. Što je odlično. Jao, kako mrazim pandu, sad crtam, ne znam kako ni ide, čovječe. Ono, ovako male noge, ja crtam ko da crtam za Bigfoota. Ne, ovo će blokovi, ne mogu se učitaju. Ja sam neku kravu nacrtao. Evo ga, panda. Noge se nacrtao. Kako misliš nacrtao? Ne možeš nacrt bez napraviš valjda, a? Joj, kameru pomeri, izvinjam se ljudi. Smaš, Libe, smaš. Također. Evo opet lag. Okej, zatim. Ne trebam kung fu pandu. Majko mila. Znaš li će ovo ispane? Meni je liči na pandu hribena. A ti crtaš pixel art, ne? Ti od ozvuka dole, mjesto napraviš. Ti building contest. A dobro, ti i ovako i onako. Čekaj. Pa ti building contest, trebaš zgradiš sve. E, sad bi pan trebala budi debela, ovako. Da, ovako nekako. Nadam se. Kako mislim da stignemo pandu da napravimo za ovolicno vremena? Uči. Što da učim, čovječe, ne lupe. Uči da crtaš. Panda mi je prevelika, ali stvarno sada. Ko zna što će izgledati. Evo ovako. Meni što je panda. Pogledaj. Čekaj. To liči na vanzemaljca, ne na pandu. Lupate. A ti graniš sliku pandu, možeš da stigneš. Nema veze, veri. Ako da, Bog, može stigne. Da. Možda stigne, nemam pojma. Čuj, tu ne duri se, čuj. Nisam trebao malo gore produšima, nije. Mislim da ne treba baš mnogo. Panda je debela, ali ja gradim ovakvu neku pandu, nemam pojma ni ja. Najobičniju mršavu pandu. Ti si debel. Ne lupe, bilo. Što imaš 50 kila? 50 kila, debel. Kako to kupaš? Pa Filipe je 50 kila. Čuti, molim te. Filipe Radonjić, možda koliko je 50 kila. Čuti, molim te. Tražite ga na Facebooku Filić Ofrenić. Mrš. Okej. Koliko dugo snimam? 8 minuta? Not bad. Prošli put ljudi nisam mogao snimam, zato što mi se gasilo. Ali sad kad sam bacio memorijsku, izgleda da nešto upalilo. Kakav beše Panda ima ruke? Crne, jel da? Pa ne. Što misliš? Pa ja, crne. Pa da. Sneško Belić Panda. Čekaj sad za jedan blok. Meni je prava panda, odlično. Plava panda. Pravo je panda. I panda samo što se ne preturi, čovječe. Tebi se panda drži na dve noge, a teško 100 kila. Šta je panda? Ovo je pixel art. Baš sam loš u ovome pravljen ovako nekih životinja. Ali ovako na zemlji bih mogao da napravim još neku životinju. Kao što je Veljko radio. Nema ja šanse da stignem prvo ovo. Ovi se jure stignu, samo ja jedini nikad ne stignem. Ne znam zašto. Zašto sam ja osuđen da baš nikad ništa. Imaš pandu bez glave. To ima. Kako mislim da nas... Evo, i stig. Evo je moja panda, baš prva.
Gle, jedna ruka debela, jedna nije. Da, ovo je... Daj najbolje. Si joj ti pravi? Majko mila. Doći u ovoj good. Šta good? Pa čovjek je barem uradio nešto. Pa i ja sam, šta si meni dao? Tebi sam dao... Šta je ovo? Tebi sam dao najbolje. Šta je ovo, majko? Panda se penja u zdravo. Pa on je liči na pandu. Odlično bilo. Šta je ovo? Da ću je, dobro, good. Okej. Šta je ovo, ovdje nešto trebalo bude, a? Wow! Šta je ovo? Pa on pomalo liči na pandu, nije loše. Nije loše. Šta? Nije loše. Ovo ti liči na pandu. Evo to je, šta je? Ovo daj good, very good. Daju ti svi dobro, Samo neki likovi ti daju loše. Ona roga, isto ko ti. Pa nije loše, znam više nego na pandu. On liči ni na pandu ni na ženu. Ovo je kokoška. Ovo je jelon, Filipe. Koji jelen? Ja ne mogu da vidim pola mape, ništa se ne vidi živo. Ovo nema ništa. Baš pretriš za mene. Ovo je odlično. Što napravio pandu, vidiš? Ja više ništa ne mogu. Molim. Sad ću. Sad ću. Dobro, mama. Ja ništa živo ne vidim. Šta vidiš ti? Ništa. Dan TDM. Što baš znači TDM? Što je ovo? Evo, pobedio sam. Zezaš me. Nije ovo tvoje. Pobedio sam, majke, mire. Opa, bravo. Ole. I to je to, ljudi, što je ovog gameplaya. Hvala što ste gledali. Nadam se da vas se svidio klip, pa ostavite koji like, share, subscribe. I vidimo se... Koji šer? Nema veze, šerujte. I vidimo se sa Veljkom. Ćao!